Dobrodošli u novi vlog. Izvinite što sam malo uplakana. Nažalost, preminuo je Đorđe Balašević. Svi ste videli tu vest. Mnogo mi je teško. Nisam ga lično, to jest viđala sam ga dok sam živjela u Novom Sadu. Njegov sin Aleksa išao u razred sa mojim Nikolom. Jedan divan čovek, pre svega divan pesnik, romantik. I ja mislim da on jedan od preostalih Jugoslovena na ovom našem prostoru. I njegove pesme će evidentno živeti u nama i sa nama i dalje, dalje. I vola bih da i naša deca shvate lepotu tih pesama, a mi možemo da ih učimo tome. Eto, izvinjam se što ovaj vlog počinjem ovako. Baš sam se rastužila. Gledam koliko mu ljudi odaju počast širom cele bivše Jugoslavije, Zagreb, Pula, Sarajevo, Beograd, Novi Sad. Znači, ništa, eto, spremila sam kafu. Danas je subota. Mene nešto grlo steglo, onako, standardno, kao prehlada. Sad izbilo na nos, već i, ono, mislim da će za dan, dva sve biti okej. Nije korona, hvala Bogu, bar mislim da nije. Tako da, eto, idemo u dan, nemam posebno ništa, subota je, kao što rekoh, biće sledeća nedelja mnogo naporna za mene. Moram da spremam robu za Makedoniju, 2. marta najverovatnije putujemo tamo. Biće lepi vlog, verovatno i, eto, malo sam eskivirala u poslednjih nedelju, dve dana sa videima, kao što ste i primetili, nije bilo vloga. Iz razloga što sam i ovako nešto kilava, a i nisam nigde zaista išla i nisam znala šta da snimam, obzirom da mi se ništa ni ne dešava posebno. Ništa, ljubim vas, pa se mi vidimo u nastavku. Dobrodošli, dragi moji, u jedan kraći vanredni vlog. Zašto kažem vanredni? Zato što ne mogu da stignem od posla da sednem i da snimam. Pa sam rešila, evo, da vam se samo javim ovim kratkim vlogom, videom, kako god, ne znam koliko će trajati, vratno neće mnogo. Čisto zbog puno pitanja na Instagramu koja sam dobila, gde sam, zašto me nema, slabije, to jest jednom nedeljno, eto, samo ide neki video. Zato što imam jako puno posla, pripremam neku robu za Makedoniju, treba da putujem sad početku marta i ovi sad poslednji dani februara su mi bukvalno prebukirani, ne mogu ništa da stignem. Bila sam i prehlađena bukvalno dva dana. Prvi dan me steglo nešto grlo, drugi dan mi se popelo, tako reći, na nos, pa sam bila onako malo slinava i nisam kašljala, imala sam malo tog šlajma, eto, kažem, slinava sam bila i, eto, prošlo me, nisam imala temperaturu, ništa, znači, tako da nije korona, nego, eto, prehlada još uvek postoji kao neka, da kažem, bolest, tako da nije sve korona. I, eto, ja sam inače dobro i muž isto to imao, Vuk nije, nešto se žalio juče da ga njega steglo grlo i sad baš ja nisam sigurna da li je njega steglo grlo zbog škole da ne bi išao ili ga je stvarno, ali za svaki slučaj sam mu dala ove, pokazat ću vam, mislim, tu potrošenim proizvodima odlične tabletice protiv bolova u grlu, za jedan dan me prošlo od tih tabletica što sam sisala, Herbacept se zove, ali pokazat ću vam. Mislim, nema šta da vam pokažem praznu, onu potrošenim, vidjet ćete kraj meseca. Tako da, eto. Verovatno ću snimiti te potrošene proizvode da gledate za vikend, obzirom da ću ja već početkom sledeće nedelje da putujem. Nećemo se mnogo zadržavati u Makedoniji, bit ćemo svega dva dana, dva, tri dana. Ali toliko mi se putuje, ljudi moji. Znači, ja, buva me uhvatila u guzicu, što se kaže, ne mogu da dočekam. Ne mogu da dočekam. Eto. Mi smo navikli zaista da često putujemo na dva, tri dana. Ništa, nešto sad da idemo često na 10 dana, nego ono, na dva, tri dana negde da pobegnemo iz grada,
da malo prodišemo, što se kaže. I evo sad nismo, boga mi, putovali od prošle godine, negde decembar, novembar, eno, kad smo bili u Brčkom, ono, dva dana. To nam je poslednje putovanje i stvarno me uhvatilo ludilo već. Ne mogu da izdržim, eto. Tako da nisam ništa rezervisala još preko Bookinga, zato što, još što sam našla dobar hotel, ljudi moji, Koka hotel, tako nešto se zove, čini mi se na Bookingu. Ovaj, predivane, imaju doručak uključenu cenu i na 50% popusta su. Međutim, plaća se unapred karticom, a ja ne bih da se vezujem za datum tačan, zato što još nisam sigurna da ćemo krenuti 1., 2., 3. marta, 4., nisam baš sigurna, pa nisam htjela da rizikujem, ali svakako tamo kad odemo u Skoplje kod moje prijateljice, da budemo sedeli, pili kafu, mogu da rezervišem, ako još uvek bude bilo na popustu, verujem, možda će i biti, ako ne bude taj, bit će neki drugi. Nama je bitno da prespavamo, da imamo udoban krevet, svi troje da se opružimo i to je to, što ćemo tamo sigurno mnogo šetati. Znate da smo, moram malo da vas popravim, i prošle godine kad smo bili u Skoplju, prošlo leto, ono, snimala sam vam, videli ste vlog, snimit ću i sada nešto, gledat ću da malo idemo gde nismo bili, ali svakako ću neke scene snimiti, tako da eto. Ne znam da li ima vas na kanalu iz Makedonije, ako ima pišite mi obavezno, pogotovo ako ima iz Skoplja neko ko me gleda, pa eto možda možemo i da se upoznamo. Šta sam htjela još da vam kažem? Jo, ima toliko da vam kažem, nisam vam se javila, ne pamtim, baš bi onako da se ispričam sa vama. Imam osjećaj kao da sad sedim sa, evo, kao da ste mi u kolima ovde svi da pričamo. Ovih dana, kažem, osim što sam imala puno posla, a imam i ove nedelje puno posla, zato, kažem, neću sesti, neću imati vremena da sedem, da vam ništa snimam. A imala sam nameru i favorite neke da vam snimim i snimit ću vam sigurno. I te potrošene proizvode moram, tako da imam ja tu nekih idejica, ali, kažem, zbog obima posla ne stižem. I kuća mi je u haosu, inače, to ambalaže, kutije, sve živo mi je stiglo, tako da, da, planiram, ovaj, ne znam, to sam htjela da vas pitam, ne znam da li volite da igrate Remi. Ja sam zavisnik, Remi i Bela, ali ajde Belu, ne znam baš svako da igra, ali Remi, nema ko ne zna, mislim, ono i prosta igra, a mnogo je zarazna i zanimljiva. I ja sam igrala Remi na jednom sajtu francuskom, ne znam kako se ranije zvao, sad se zove Game Twist, ranije je neko drugčije ime imao, pa su nešto oni tu menjali, da su menjali vlasnika ili ne znam ni ja. Ajde, pustimo čekaj. Hvala. I ovaj... Ja ne znam koliko vi mene vidite, pošto ovo sunce bije. I uglavnom, Srbija je posle izbačena sa tog sajta, ne znam zašto. Tamo su uglavnom Francuzi, Nemci, u Francuzi u najvećem broju, pa Nemci. I ima malo Švajcaraca, ima Bosanaca, Hrvata i Srba, kažem, bilo dok nisu nas ukinuli i nismo mogli još da se ulogujemo, prosto zabranjeno bi bio sajt, nemam pojma iz kog razloga. A onda se valjda promenio vlasnik tog sajta, bla bla, uglavnom sad opet može i drugačije se zove, ali isti je sajt, vidim da je potpuno isti, isti su igre sve. I tu imate razne igre, one koje volimo da igramo, Remi, Bela, odnosno Belot tamo se zove, onda ima Mau Mau, pa ne znam, baš ima i pokeraških tih igara, to ja ni ne igram. I igram ja Remi tamo i u jednu sobu uđu, pošto može Remi u dvoje da se igra, u troje i u četvoro. I u jednom momentu smo ušli u sobu, bila sam ja. E sad, tamo nema ime, ne vidi se s kim igrate, vidi se zastava i vaš nick, odnosno username. Meni je tamo username Indians32 i zastavica stoji srpska. I u jednom momentu uđe u sobu jedna Bosanka, Barbara, 975, onda jedan Bosanac, šampion, i neki šampion, neki broj, nije ni bitno, i neka maca, srpska isto zastava. I mi se tu upoznamo, počnemo da igramo,
I tako, čak smo, Barbara i ja, ta iz Bosne, odnosno iz Sarajeva žena, moje godište, razmenili brojeve telefona, pa na Viber smo se dodale. I baš sam je rekla da imam želju da idem uskoro u Sarajevo, mislim ove godine imam u planu. I to verovatno već na proleće. Da posetim Sarajevo, nikad nisam bila, a jako mi je velika želja da idem i u onu piramidu u Visokom. Joj, što mi padate, ne znam što da radim. Čekaj. Ajde ovako. I tako da smo, eto, se lepo baš upoznale i ne znam, eto, ako vas interesuje link, pišite mi u komentarima, rado ću vam dati link tog sajta da napravite nalog, zašto je jako zanimljivo i ono, ko voli razbibrigu, super je. I šta sam još htjela da vam kažem, joj, toliko toga sam htjela da vam kažem. Inače, remi igram kad završim sve poslove, kad imam lufta, što se kaže, onda uhvatim pa ne znam da pustim. Pa partija nekad zna da traje 2 sata, mislim, to ako imate vremena samo možete da priuštite. Inače, ja sam danas sva nešto u plavom, bukvalno mi je donji deo helanki, plav, plava majica, plavi prsluk, jedino su mi patike bele. Uf, treba uskoro da idem i kod Ninoslava, odlažem, aj sad sam bila kao to malo prehlađena, pa nisam ni mogla, mislim, nisam mogla da stignem nikako. Pa se nadam kad se vratim iz Makedonije da ću uspeti i do nje da odem, baš se nismo dugo videle, malo da se družimo, imam tamo i nešto da pokupim, moje što mi je stiglo iz Amerike, što sam poručila, mislim nema puno stvari, mislim da ima onaj neki mist za lice i telo, ima onaj body butter i ne znam šta još ima, nemam pojma, začin neki. Tako da, eto, Ninoslav, ljubim te puno, valjda se vidimo u martu mesecu, ako već nismo u februaru. Inače, sutra idem i na nokte kod Vlade i ujedno sam zakazala i šišanje. Ne znam kako ću da se šišam, da se ja pitam, ja bi se ošišala na kratko, ali ne bi to bilo baš moguće pored mog muža. Meni je mnogo porasla kosa, možda vi ne vidite ovde. Za razliku od prošle godine, koliko mi je bila ono bukvalno kratka, čekamo voz da prođe pa se čuju, baš mi je porasla, tako da ne znam, neke oblikuje nekako da puštam na dužinu, ali opet da mi malo stanje ove moje, ovu moju kosurdaču, da mogu da funkcionišem s njom. I tako, baš se radujem da uradim nokte, ne znam kakvu ću boju uraditi, verovatno nešto na crveno, ali opet nisam sigurna, možda i plave uradim. Možda i plave uradim, to nisam imala davno, vidjet ćemo nešto ćemo da smislimo. I tako, sad sam krenula u Železnik, idem po neku ambalažu, pa idem na Novi Beograd po etikete neke. I to je to onda, u principu, idem kući, moram na brzinu da nešto spakujem još, da se šalje. I to je to. Da, reče mi ovaj kurir iz pošte, bože, pošto ja šaljem zaista mnogo paketa svaki dan. Dobro, ne baš svaki dan jako mnogo, ali šaljem svaki dan u kontinuitetu nekom. Kaže meni kurir, zvaćete, kaže Milina iz naše uprave, da ti daju štampač, što bi meni pošta davala štampač. Pa kao, zato što stalno šalješ, valjda imaju neki sad program ili šta nešto, da dele štampače stalnim korisnicima, to je neki mali štampač da ide taj kotur, taman meni to što treba, da ne moram više da popunjam one adresnice, poludela sam. Tako da ne znam, sad čekam da me zovu iz uprave pošte da vidim o čemu se tu radi, da li je to možda neka lažna nada ili će stvarno da mi daju. Ako mi daju, bit će super. Evo ga, prošao voz, možemo da nastavimo. Inače, vreme je prelepo. Evo, meni ovde pokazuje auto 17 stepeni, juče je bilo jako lepo. Baš je lepo vreme, sije sunce i baš se radujem.
ovom proleću, preuranjenom. Nešto sam još htjela da vam kažem. Joj. Ne znam. Jeste gledali film Dara iz Jasenovca? Kakav je utisak ostavio na vas? Ja sam ga gledala i ne znam da li je baš potrebno da iznosim svoje mišljenje javno. Film je dobar, naravno. Sad mi kažem da mi se dopada. Meni se nikad neće dopadati filmovi tog tipa, pogotovo zato što su istiniti. Trebao je takav jedan film da bude snimljen po meni i slažem se sa većinom, ali ono što mislim to je da nam uopšte nije trebao sad ovaj film. Mislim, trebali su ga snimiti bar 50 godina ranije ili već, ne znam. Dobro, nikad nije kasno, treba imati takav film, ali mislim da je nepotrebno ono prepucavanje po društvenim mrežama Srbi, Hrvati, Ustaši, Četnici. To mi je malo degutantno i kad će se više ovaj narod opametiti, ne mislim samo na naš narod iz Srbije, nego narodi iz Hrvatske, kad će se ti narodi opametiti naši da ne nasedaju na provokacije tipa filma, tipa novinskog naslova, ne znam čega, da bi, ne znam, iskalili tu neku svoju mržnju. Mislim da je to bilo pre 80 godina i da nema potrebe da se raspiruje neka dodatna mržnja sad ovim filmom. Po meni, film nije morao baš tako javno i sve, ne znam, ne znam. Samo zato što mladi to gledaju i onda šta sad treba da mrzi Hrvate, nisu svi Hrvati takvi, to je... Mislim, neću sad da zalazim u to, znate na što mislim. Mislim na to da je bilo loših jako stvari i sa naše strane i sa njihove strane i da prosto to je tako bilo i ne treba zaboraviti, naravno, ali eto, ne treba ni raspirivati dodatno mržnju, ako negde i postoji malo neka mržnja, u meni lično ne postoji. Ja Hrvate volim kao bratski narod. Koga god znam iz Hrvatske, svi mene vole i ja volim njih, tako da ne vidim razlog da to tako i ne ostane. Čak i posle ovog filma, mislim, na mene film nije tako uticao da ja sad tu nešto, jao vidi šta su nam radili, jao vidi šta su radili, Bože. Pa sad ću da ih mrzim, mislim, to mi je malo bez veze. Činjenice su tu. Bilo je stvarno pokolja i sa njihove strane, a i sa naše strane, tako da narodi, nemojte zaboraviti, oprostite ako možete i to je to. Nećemo dalje, idemo mirno u svetlu budućnost. Evo me, ja sam stigla ovde, ali sam blebetala, bog te, blebećem već 12 minuta koliko. Ništa, ajde, ja vam se sad zahvaljujem na pažnji. Možda se čujemo kasnije ako budem se setila nešto da vam kažem pametno. Jer ovo je, kao što sam već najavila, jedan kratak vlog. Čisto da vam se javim, da vidite da sam živa i zdrava. I da vas očekuju uskoro i videi i vlogovi i svašta nešto.